Poštovane dame i gospodo, da vam kažem da me je pozvao predsednik Aleksandar Vučić. Jedan veliki aplauz za predsednika. Ja živim na selu i znam kako je selo izgledalo pre, kako danas, kolike su subvencije i za poljoprivredne mašine, za traktore, da je predsednik doneo odluku da se poveća premija za mleko i da je to prvi predsednik posle 50 godina koji ne koristi poljoprivredne proizvođače samo za izbore, nego i brine o poljoprivrednim proizvođačima. Predsedniče, večeras je na svečanoj večeri 500 poljoprivrednika, a ukupno sa nama u delegaciji je 992 poljoprivrednika. Zbog mera i korone ne može više biti od 450 ljudi, tako da imamo dve svečane večere i sada dajem vama reč da im se obratite da vas čuju poljoprivredni proizvođači. Izvolite, predsedniče. Hoću, poštovane građane, da se zahvalim sebi. Hoću da pozdravim sve prisutne i da vam kažem veliko hvala. Radite za našu zemlju i veoma sam srećan što imam sa nekoliko rečenica obratim i tačno je da smo doneli odluku o povećanju premija za 7 na 10 dinara, ali ne samo to, donosit ćemo i druge mere gde ćemo se potruditi da olakšamo položaj svim poljoprivrednim proizvođačima. I znam ja, Pavlo, ponekad pretera, znam ja da ima još mnogo stvari koje treba da uradimo za vas, a koje ne može jedan put, i znam da vi kao dobri domaćini to i tekako dobro razumete, jer država je bila zapuštena u svakom segmentu. Moramo da gradimo i puteve, i pruge, i bolnice, i to sve u najteže vreme kada imamo koronu. I zato sam vama zahvalan, jer ste uvek razumeli potrebe Srbije, jer ste uvek na najbolji način razumeli teškoće sa kojima se Srbija suočava, od spoljnih pritisaka po pitanju Kosova i Metohije, Republike Srpske, do teške ekonomske situacije koje smo nasledili. I zato vam hvala što ste uvek podržavali racionalan, pragmatičan, pametan put Srbije, što ste uvek voleli i razumeli državne probleme, radovali se njenim uspesima i bilo vam je teško kad nije išla napred. Želim da vam kažem veliko hvala na radu i trudu i na ljubavi i na energiji koju dajete našoj divnoj zemlji. Želim vam da se lepo provedete večeras kao i svih ovih dana i nadam se da ćemo se uskoro videti kako u Pomoravlju, tako i u svim drugim delovima naše lepe Srbije, da ćemo nastaviti zajednički da radimo. I moja poruka vama je da nema nazad, možemo da idemo samo napred, nećemo povratak u prošlost i hoćemo da obezbedimo sigurniju budućnost za našu decu. Hoćemo da imamo više dece i da obezbedimo budućnost za našu decu, jer samo tako Srbija može da ostane. Hvala vam mnogo, sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Lep provod, uspešno posvetu vam želim i živela Srbija. Hvala, dragi. Čekajte malo, predsjedniče, čekajte malo. Gospodine predsjedniče. Čekaj, čekaj, Gordana. Za koga? Vučića. Ne čujem vas. Za Vučića. Evo, Gordana Lazarević, naša umetnica, samo jednu strofu, predsjedniče, otpevat će za vas. To je zbog onih dušmana. Neka pocrkaju dušmani! Ne može nam niko ništa, jači smo celog sveta. Moramo da nas vrste, moramo da nas ne vole. Ne može nam niko ništa, jači smo celog sveta. Moramo da nas vrste, moramo da nas ne vole. Hvala, predsjedniče, bio je ovo... Pozdravim za gospođu Lazarević, hvala mnogo i živela Srbija. Bio je ovo sadašnji i budući predsjednik Srbije, a oni ostali neće biti ni statistička greška. Hvala što ste se javili, predsjedniče. O
od nas zavisi da li ćemo postupati kao ljudi ili kao ne ljudi. E, to je naša dužnost. Da uvek budemo ljudi i prema neljudima i prema neprijateljima da budemo kako treba i valja. Dobro večer vam želim. Dobrodošli u novi izbor Izjave nedelje. Na početku jedno sećanje na čoveka koga ne smemo da zaboravimo. Na današnji dan, samo da vas podsjetim, 2009. godine preminuo je patrijar srpski gospodin Pavle, 44. poglavar na tronu Srpske pravoslavne crkve. Patrijarh Pavle ostaće upamćen po mudrom vođenju crkve u teškim vremenima, ličnoj skromnosti i životu u skladu sa Evanđeljem. Neće nam crkvene teme večeras dominirati, ali bit će tu nekih predloga koji opet imaju veze sa nekim dešavanjima u susednoj Crnoj Gori. Ne baš direktno kada je ustoličenje mitropolita Joanikija u pitanju, ali kada su tako neka dešavanja i neka retorika koja se vodila ovih dana, a i pre samog tog čina, pa ćemo vidjeti o čemu se radi nešto kasnije. Ono što je aktuelno danas je krizni štab zasedao, krizni štab za borbu protiv koronavirusa. Na današnjoj sednici su razmatrali aktuelnu epidemiološku situaciju. Zaključak je da je trenutno najveći problem nedovoljan procenat vakcinisanih građana, a da je u celoj ovoj priči oko korone dobra vest to da je hospitalizacija značajnije niža nego što je bila u nekim ranijim periodima kada smo imali tako neke malo veće brojke obolevanja od virusa COVID-19. Srbija ima nekoliko novih COVID bolnica, uskoro dobija i dve fabrike vakcina, a stiže i peta vakcina protiv korone. Do sada je dato, barem kada je prva doza u pitanju, 2.821.060 vakcina. Dve doze je primilo 2.770.594 osobe, što je 50,1% punoletne populacije, a treću dozu je primilo 318.858 građana, otprilike 6%. Ovo je neka statistika koju su danas izveli i kazali je na sednici kriznog štaba. Takođe, kada je statistika o najmanjem procentu i najvećem procentu vakcinisanih, i dalje prema broju vakcinisanog stanovništva prednjače centralne beogradske opštine, a najmanji procenat je u Tutinu. Premijerka vlade Ana Brnabić na konferenciji za novinare je kazala da se Srbija sprema za uvođenje COVID sertifikata. Kome će biti potrebni ti sertifikati, takozvane zelene propusnice, kako ih zovu negde van naše zemlje? Mislim da u Evropi to već negde živi. Konkretno znam za Austriju, jer ona nam je negde primer jedne od uređenijih evropskih zemalja, zato se uvek hvatamo za nju. Tamo se u restoran, u kafić, može sa potvrdom da ste vakcinisani, eventualno da ste PCR negativni, eventualno da ste preležali COVID. E, to su te zelene propusnice. Šta nas čeka i na koga će se odnositi ove zelene propusnice? Predlog broj 1. Pripremamo se za uvođenje COVID sertifikata, ukoliko bude bilo potrebno. Finalnu odluku ćemo doneti za nekoliko dana, ali smo na kriznom štabu dogovorili da se svi pripremaju u ovom trenutku za uvođenje COVID sertifikata. Dakle, da Kancelarija za informacijone tehnologije i upravu
razgovara sa inspekcijama, da imaju sastanke sa kim god je potrebno, ugostiteljima, udruženjima ugostiteljima, da svi znamo da u trenutku, ako donesemo tu meru, da svi znaju kako da je primenjuju i da se primenjuje odmah. Dakle, slede sada sastanci sa inspekcijskim organima da bi tačno znali kako se ta mera primenjuje. Ono što je razgovor je da ti COVID certifikati, ukoliko budu implementirani, a da bi bile u skladu sa Ustavom i svim ljudskim pravima, budu uvedeni u prostorima gde nije neophodno da ljudi borave, a gde je visok stepen zaražavanja ili visoka mogućnost zaražavanja. To su noćni klubovi, pod broj 1, barovi, kafići i restorani u zatvorenom. Po logici stvari, neko će reći, to praktično znači da su ugostiteljski objekti i objekti gde se okupljamo uglavnom noću izvori zaraze. Mislim, meni je to logičan zaključak. Nisam ih etablirala, ali prosto tako se nameće. Kako se razmišlja u nekim drugim zemljama? Da li je priča o koroni toliko dominantna kao što je kod nas? Jer stiče se utisak da se u Srbiji u medijima, uglavnom, pa i ne samo u medijima, govori na temu politike i na temu vakcinisanja i obolevanja od COVID-a. Kao da ne postoje druge teme. I kao da smo zaboravili da postoji život i u nekim drugim oblastima. Kada smo kod korone i kod epidemije, postoje neki matematičari koji su radili proračune na osnovu nekih dosadašnjih iskustava i na osnovu svega onoga što smo proživjeli od marta prošle, pa evo do sada sa koronom. Očekuje se da će pik ovog četvrtog talasa, ovo je ipak četvrti talas, tu smo jedinstveni, da se pik očekuje krajem septembra, odnosno početkom oktobra, a da bi smirivanje situacije mogli da očekujemo, kažu, oko nove godine i 8. marta, pa sad šta god to značilo. Ako 8. mart pada 31. decembra ili nova godina pada 8. marta, onda u redu. Ja sam malo zbunjena što se tiče ovih datuma o smirivanju. Ali vrlo je moguće da će se tu malo mešati i sezonski grip i sve ostale respiratorne infekcije koje su inače prisutne u tim zimskim mesecima. Kakvo je raspoloženje, kažem, u nekim drugim sredinama van granica naše zemlje? Nismo otišli daleko, otišli smo do susedne Hrvatske. Tamo je predsjednik Republike Zoran Milanović celu ovu priču i uopšte savete, zaključke sa nekakvih kriznih štabova i preporuke i mere i epidemije i vakcine i tako dalje, nazvao, upotrebio je reč mahnitanje, ako se ne varam, a možda ako sam pogrešila, demantovaće me videoklip, i kaže da cela ova priča oko zaraze koronavirusom ljudima već lagano ždere živce. Predlog broj 2. Do nove godine, ja slušam samo gluposti, do nove godine jedna stvar, dolaskom cijepiva, cijepi se. Ako se nećeš cijepiti, opet ti neću reći briga me za tebe. Ok, ako se razboliš, šanse da ti bude teško jer nisi cijepljen su veće, ako brinut će se društvo za tebe. Tako ja na to gledam. Brate, viš, mi se dosta priča o tome. Moj mlađi sin je konačno krenuo u školu. Mislim, dečko ide u treći razred gimnazije, tek sad prvi put je ušao u razred sa nekom perspektivom da za tjedan dana neće biti opet doma. To traje od onog štrajka 2019. pa onda COVID-a, dakle imamo srednjoškolce koji su sada upisali treći razred strukovnih tehničkih škola, gimnazija, klasičnih, općih, prirodoslovno-matematičkih, koji uopće nisu išli u školu. Znate kada to znači, šta to znači? Mislim, meni su prve dvije godine školovanja u gimnaziji nešto što me odredilo u životu jednako kao studij. Oni su ih proveli gdje? U polu tajmi izme.
pred kompjuterom. Katastrofa. Ako mi netko kaže da je to cilj, ja ću reći da je to van pameti. To je nemoguće. I sve drugo je zona prilagodbe i nastavka normalnog života. Dakle, govorio sam prije nekoliko dana, ponavljam još jedno. Koji je cilj? Što se želi? Sportaši imaju cilj. Znam da je život kompliciraniji od sporta i stotine sportova, ali imaš cilj. Za njega treniraš, odričeš se, ozljeđuješ se, oporavljaš se, jedeš, držiš dijetu, skidaš kile, dobijaš kile, natječeš se, cilj. Koji je cilj? Ako je cilj, a meni se čini da je cilj da potpuno iskoristi, mislim, sve što se radi, govori, posebno u Europi i u nekim krugovima oko SAD-u, je da se virus iskorijeni. To je nemoguće. Pogledajte Japance, pogledajte Australiju, šta im se dogodilo? Da su gledali kako to rade, na primjer, Šveđani, onda bi kroz to već prošli 100 puta. Dakle, Australci imaju obsesivnu kulturu izolacije i karantene. Ne funkcionira. Evo ti ga opet, morat ćeš cijepiti 60-70% ljudi. Idu prema tome. Japan, ista priča. Od toga da su imali 5 zaraženih dnevno, sad imaju ono što smo mi svi već prošli, obično mora cijepiti ljude. Nikako da mislim da se te stvari nauče. Dakle, hvala vam na pitanju. Ovo već lagano ljudima ždere živice. Definitivno ulazimo u onu fazu kada sve više počinjemo da razmišljamo o onome što nas očekuje u aprilu naredne godine, a to su izbori. I to izbori na svim nivoima i sva je prilika da se kaže da će apsolutno svi izbori koje možemo da raspišemo biti održani istog dana, neće biti razvajani. To je otprilike neko raspoloženje i u razgovoru sa nekim političarima saznajemo da će baš tako i biti. U igri je za sada jedan datum, to je 3. april, a da li će baš tada biti, to ne znamo. U svakom slučaju, još traju međustranački razgovori. Poslednji je održan bez stranaca. Održan je u Skupštini Srbije. Raspravljalo se o amandmanima opozicije na predlog sporazuma o poboljšanju izbornih uslova koji je podnela vlast i svi učesnici su preneli da će razgovori biti nastavljeni naredne sedmice. Da li smo bliži onome što se zove formiranje opozicije? Da li mi uopšte možemo da računamo na bilo kakvu opoziciju? Reditelj i profesor na Fakultetu za medije i komunikaciju Stanko Crnobrnja, čini mi se, ne gaji baš neki optimizam tim povodom. Smatra da se vlast najviše plaši izbora u Beogradu, to je njegovo mišljenje, ali i da je opozicija i dalje neujedinjena i ne uspeva da nađe ni trunku zajedničkog kako bi napravila takozvani kontrafront svojim političkim protivnicima trenutno na vlasti. Predlog broj 3. To je opet naša stalna boljka da mi stalno kukamo ko stranaca, sami na sebe, tužakamo se. I vjerojatno su u Briselu već rekli aman dosta više, hoće li ovi ljudi početi da govore neki konkretan politički jezik ili je to samo upravo tužbalica na tužbalicu, neko podmetanje na podmetanje, tako da su oni shvatili da je to u stvari jedan trik kad vi prozovete strance, kao internacionalizujete problem, u stvari vi se pokažete kao slabi, kao neujedinjeni i kao neko ko ne zna u stvari šta radi. Naša politička kultura je na vrlo niskom nivou. Naše partije nisu partije, to ih je svojevremeno pokojni Tirnanić, veliki naš novinar, nazvao kombi partije. Znate, i tu su u stvari partije ličnosti, a ne partije u stvari članstva. Tako da vi imate sukobe nekih ličnosti u toj navodno koaliciji ili pokušaju koalicije opoziciji koji su potpuno već i zastareli i otrcani i nisu sveži i nemaju više ideje koje mogu da pokrenu birače stvarno u nekom smeru. A ovi su mi strane udaraju, imaju mašinu, imaju sve, imaju novac, imaju resurse. Kako vi možete tako, ko David i Golijat, da zamislite da ćete negdje, nešto će možda se dobije na nekom u Beogradskoj nekoj opštini, ali bez neke ozbiljne
platforme sa koje nastupa i obraća se biračima, opozicija, a ne sveđa se među sobom i ne teoretišu o tome šta kako. Sveća se ugovora s narodom, pa to je bilo katastrofalno. To je recimo 3 stranice i treba kao doktorski rad da čitate to, a seljak se na Pešterskoj visoravni. Kako vi to da razumete? Oni treba prestanu da se stalno kače na Vučića i njegovu ekipu i stalno tome da drobe, mora da nađu nove teme. A o čemu bi trebalo opozicija treba, da govori? Oni treba, opozicija treba da govori, to je kakva je Srbija, kakva Srbija može i treba da bude i kakva ona suštinski jeste u velikom delu stanovništva. Izvinjavam se, vi imate ogroman broj ljudi u ovoj državi koji su jako dobri, jako teško žive i žele neki bolji život. A kako će da oni dođu do tog boljeg života? Kako će opozicija to da im otvori? Tu perspektivu boljeg života? Kako će zaustaviti tu bežaniju mladih ljudi iz Srbije? Kako ćemo to da uradi? I to, izađe se ugovorom za narod koji je totalno nerazumljiv. Znači, ne razume jezik medija, ne izlazite vi sa štampanim tekstom od 50.000 slova pred narod. Vi izlazite sa 3 parole. Bratstvo, jedinstvo. Ćao! Izlazite s parolom fabrike radnicima. Jel tako? Takve su parole ljude vukle da daju živote za takve parole. Nađite jednu parolu koja će da odjekne u svesti naroda koji je izmučen, koji je izmaltretiran, koji je do ovde. Da, ovo je s marketinške strane baš onako detaljno objašnjeno. Protekle sedmice imali smo ustoličenje mitropolita Joanikija, koji je na tronu zamenio blaženopočevšeg episkopa Amfilohija. U međuvremenu su stigle i optužbe na račun Srbije da se umešala u neka unutrašnja pitanja Crne Gore, da pitanje crkve nije pitanje Srbije i tako dalje i tako dalje. Srbiju ne interesuju unutrašnje pitanja Crne Gore, već položaj srpskog naroda i Srpske pravoslavne crkve. Ovo je ocenio predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić. Gostujući u jednoj emisiji, poprilično se iznervirao. Predlog broj 4. Ja sam jednom rekao da Srbiju interesuje državna pitanja Crne Gore i unutrašnja pitanja Crne Gore. Kako će oni da žive u jednoj državi s nama ili dve? Da li će da idu u Evropsku uniju? Da li će da idu u NATO? Ili šta će god da rade? Nas interesuje položaj srpskog naroda i Srpske pravoslavne crkve. I znate šta sam dobio komentar od jednog iz ovih drugih medija? Kaže, Dačiću treba da bude jasno da su to građani druge države. Čekajte, o čemu mi pričamo? Pa kako vas nije sramota da mi to kažete? Pa čekaj, legitimno je da Hrvati kažu hoću prava Hrvata u Srbiji. Da Bugari kažu hoću prava Bugara u Srbiji. Rumuni hoću vlasti da budu Rumuni. A ne sme Srbija da kaže da nas interesuje Srbija u Crnoj Gori. Ma sram vas bilo, bre. Sram vas bilo. Čini mi se da sam istu rečenicu izgovorila i prošle subote. U Beogradu je održan ekološki protest, tačnije ustanak za opstanak, kako su ga nazvali, na kom su građani izrazili nezadovoljstvo zbog niza ekoloških problema u našoj zemlji. Nakon skupa organizovana je protestna šetnja. Organizatori su najavili da će, ukoliko im se u roku od 7 dana ne ispune zahtevi, organizovati novi protest na nekom drugom mestu, ne precizirajući gde i kada. Ovaj čin protumačen je kao politički, međutim, organizatori tvrde suprotno. Predlog broj 5. Osnovna optužba Aleksandra Vučića i ovi koji su na vlasti jeste da mi želimo da zatvorimo radna mesta, da ugasimo Bor, Smederevo i Kostolac. Da budem vrlo jasan, niko nije lud da zatvara ni Bor, ni Smederevo, ni Kostolac. Samo u Boru 5000 rudara hrani svoje porodice. Dakle, da Bor, ali daj im čist vazduh. Isto ono što su uradili Nemci na svoje zagađivače i velike komplekse, Šveđani i normalan svet, uradit ćemo i mi. A to je ugradnja najmodernije tehnologije na sve zagađivače.
sve to puno košta i ne znam ko su u celoj ovoj priči mi. Da li država ili ljudi koji protestuju. Došli smo do bonus predloga i malo da se relaksiramo, da ne budeš deremo vam živce teškim temama, što reče Zoran Milanović. Ako ste ovih dana, tiče se Niša i Nišlija, ako ste ovih dana slučajno prošli pored Niškog kulturnog centra, mogli ste da vidite da je jedan deo fasade tog objekta prilično lepo oslikan. I ono što ja primećujem jeste da fasade u Nišu nekako dobijaju na živosti i sve zahvaljujući mladim kreativnim ljudima, onima koji su spremni da, eto i na taj način, nam ulepšaju okolinu, da nam ulepšaju okruženje u kojem se krećemo i u kojem živimo. Dosta više sivila, vratimo boje u naš život, to je njihov moto. Mural sa likovima iz kultnog jugoslovenskog filma Maratonci trče počasni krug oslikan je na jednom zidu objekta gde se nalazi Niški kulturni centar. Na muralu prepoznaćete ko je, a ako ih ne budete prepoznali, čućete već kolegu Sašu Vesića koji je pravio priču o tome. I možda vas ova muzička podloga malo podsjeti pa da prelistate neku domaću kinematografiju, možda ne baš neke filmove, ne znam koje, ali možda baš Maratonce, što da ne. Bonus predlog. Kristina, Đenka i Mirko, likovi iz kultnog filma Slobodana Šijana, Maratonci trče počasni krug, osvanuli su na jednom od zidova Niškog kulturnog centra. Mural sa njihovim likovima od sada će krasiti ovu ustanovu kulture, a građani koji tu prolaze kažu da je slika ulepšala ovaj deo grada. Na muralu je ispisana i replika iz filma Ponovo radi bioskop. Deco, evo vas za sladoled, ali da trčite kroz varoš i da vičete da ponovo radi bioskop. Ponovo radi bioskop, ponovo radi bioskop. Ajde. Ponovo radi bioskop. E da, ponovo radi bioskop. Ponovo od ovog trenutka otvaramo naše telefone i čekamo vaše komentare. I čekamo vaše glasove. Da li ćete glasati za to da, odnosno u zavisnosti od toga šta ste čuli u predlogu, da li ste saglasni ili niste sa onim što ste čuli, glasat ćete pozitivno ili negativno, belo ili crno, kako god. A vama na volju, da li za izjavu premijerke Ane Brnabić, predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića, profesora Stanka Crnobrnju, predsjednika Skupštine Republike Srbije Ivicu Dačića ili aktivistu ekološkog pokreta, mislim da je Branimo reke Stare planine, Aleksandra Jovanovića Ćutu. Vi ste na potezu, ja ću ovdje na svoje izlaganje staviti tačku i čekam. Dobroveče. Halo. Izvolite. Dobroveče. Slušamo vas. Ja se izvinjavam ako nisam u pravu. Vi ste o patrijarhu Pavlu rekli da je on umro na današnji dan. Koliko ja znam, on je rođen na današnji dan, a on je umro u novembru. Izvinite ako nisam u pravu, molim vas, ali ja mislim da je on rođen na današnji dan. Možda sam nešto pogrešila. Dobro, ništa, to je lapsus, nije bitno. A glasam za kratko jasno i za Dačića pozitivno. Dobro. Hvala vam lepo i laku noć. Hvala vama. Odmah ćemo proveriti da li je voditeljka bila u krivu, a vrlo je moguće da sam bila u krivu. Da, rođen je na današnji dan, a preminuo je pre 9 godina 14. novembra. U pravu ste, draga gledateljko, hoće to kad je neko dekoncentrisan. Hvala vam na ovome, idemo dalje, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Puno vas pozdravljam i
ja bih da glasam za Brnabić, predlog broj 1 negativno. Ovi ostali predlozi manje više, ajde predlog broj 5 pozitivno. I da iskomentarišem predlog broj 1. Ja ne znam šta su oni očekivali posle svih ovih manifestacija, žurki, proslava, ulaska kogde hoće, izlaska kogde hoće, a krizni štab, koliko ja mislim da sam u pravu, nije mu dozvoljeno da radi od strane vlade i predsjednika države, Vesića tamo koji je tražio neka prava za svoje Beograđane, i sad ispada naš narod ovaj ostali kriv, koji je poštovao prava, koji nije poštovao pravila, nije imao gde da ode, koji je vodio račun od svemu, sad nas, kao da smo sad mi krivi što se sve ovo dešava, neodgovorni smo, ovo smo, ono smo, i opet nam se ograničava i kretanje i ne znam šta će sve da bude. Trebalo je da se dopusti kriznom štabu da radi svoj posao, a ne da se vrši pritisak na njega. I da se izdrži neki period, i ja mislim da bi bilo sve lakše. I kad moraju neke države da uvode ta zatvaranja, neka se to i kod nas ispoštuje, a opet će da bude zatvaranje. I ne znam o čemu se ovde radi. Hvala vama. Dobroveče. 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 Izvolite. Posle malo duže pauze javlja se ponovo Gordana iz Niša. Glasam pozitivno za Dačića. Sve najljepše vam želim. Prijatno. Hvala vama. Dobroveče. Imamo li koga? Dobroveče. Halo. Dobroveče, izvolite. Pa, o vezi ove korone i ovo što pričaju. Oni nas struju bre iz vazduha bre, a traže da se vakcinišemo. Dobro, to su sad samo pretpostavke. Do sad smo čuli takvih priča koliko god. Za koji predlog glasate? Hvala vam. Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ja bih da glasam za ovog čoveka iz Hrvatske, što je rekao naravno negativno, da mu se ne sviđa to što mu se ne sviđa. Ja vas ništa ne razumem. Za koga ste glasali? Glasam negativno. Za Milanovića. A za Milanovića, dobro? Da. Ja njemu mogu da dam dobar predlog. Ništa ga ne košta. Da mu kažem da on samo dobro stisne zube, jer nije mnogo debel. Hvala vama. Dobroveče. Dobroveče. Halo. Izvolite. Halo, dobroveče. U programu ste, čujemo vas. Hteo sam da glasam za broj 5 predlog. Za koji predlog? Za peticu. Petica, dobro. Da, i hteo sam da komentarišem malo u vezi ovih dešavanja oko ovu zarazu, razumeš. Oni vas svako dan truju i svaki dan kada bit će bolje, ništa bolje. Ovo je korona, ne znam šta je ovaj narod došlo. Treba da zatvoru sve na 2 mjeseca, 3 mjeseca, ništa da ne radi i da se ne spasi ovaj narod. Toliko sam teo, hvala lepo. Hvala vama. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Jedan veliki pozdrav sestri iz Leskovca. Slušamo vas. Prvom i drugom dajem negativan glas. Neka se verovi koliko god hoću. Ja mislim da meni lično odgovara.
a trećim i četvrtom pozitivan glas. Jer treći predlog, tako je lepo izrečeno, od kako je ova opozicija, oni su bili na vlasti, oni nikada nisu mislili za Srbiju, niti za, za narod, nego samo za sebe. Sad su možda se istrošili malo od tada kako se baš naplatirali, pa hoće opet nešto. Kako bi bio u predsjedništvu i da bude predsjednik ko ulazi sa motornom cesterom u Skupštinu, pa to je stvarno nemoguće. A za Ivicu Dačića, ne znam koliko bih dala pozitivnih glasova, taj čovjek je za mene uvek pozitivan i uvek kaže ono kako treba i gde treba. Puno pozdrava, često vama i dobrili iz 9. maja. Hvala Ivana. Dobroveče. Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče, Ceca. Da vas pozdravim i vašu ekipu. Već mi glas sigurno poznate. Najbolja ste televizija u Srbiji. Ja bih glasao odmah. Peti predlog, pozitivno. I ako je moguće, kratak komentar. Komentar je, ja sam od Prokuplja, jedno selo Donja Konjuša, porez smo dobili, plaćali smo godišnje po 700 dinara, sad smo dobili po 4000 dinara. To je strahovito, nikako objašnjenje, samo toliko veliko povećanje. Ne znamo kome više da se obratimo i da se žalimo za to. Puno pozdrava. Hvala i vama. Dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. A treći predlog pozitivno, a četvrti negativno. Treći predlog, ovde je i vlast i opozicija donela potpuno beznađe, zato se Srbije raseljava i oni ne shvataju da jedni i drugi u stvari raseljavaju ovu zemlju i potpuno je uništavaju. A četvrti, pa upravo on, radikali i sadašnji radikali su tamo gde su branili Srbe, tamo više Srba nema. Pa ne je bilo loše da prestanu da brane Srbe, možda će doći, razumeš, i ti iz Crne Gore i iz Bosne doći u Beograd. Nemoj više da ih brane. Eto, to bi ja večeras rekao. Hvala vama. Dobroveče kome. Mogli bismo da napravimo kratku pauzu. To zaista kratko traje. Brzo se vraćamo, ostanite tu. Dobrodošli nazad, biramo i dalje novu izjavu nedelje, ponuđeno je to što vidite na ekranu, dakle, COVID propusnice, premijerka Ana Brnabić, dozlogrdilo više mahnitanje pričama o koroni, barem tako smatra predsednik Hrvatske Zoran Milanović, profesor Stanko Crnobirnja i lekcija kako bi trebalo da se ponaša političar, bez obzira da li u opoziciji ili poziciji, ali ovoga puta ovo je bila lekcija za opoziciju, koju imamo ili nemamo. Ivica Dačić, vidno iznerviran zbog toga što su stigle neke opaske iz Crne Gore da je Srbija nešto kriva i da voli da se meša u crnogorska unutrašnja pitanja. I konačno Ćuta Jovanović, aktivista ekološkog pokreta Odbranimo reke Stare planine, ovaj put ne branimo reke, već tražimo čist vazduh za sve građane Srbije. Vi ste na potezu, nastavljamo glasanje. Dobroveče vama. Dobroveče. Izvolite. Odmah na početku da glasam. Negativan glas za predlogu broj 1. Ne zbog toga što sam protiv ovih propusnica, nego uopšte zbog izjava koje stižu i od kriznog štaba i od naših lekara. U toku prošle nedelje imali smo izjave da je sad već kasno, od jednog niškog u stvari lekara, da je sad već kasno da se to otrgalo koroni, od drugog lekara da će kroz dve nedelje broj obolelih početi da opada, od trećeg isto člana kriznog štaba da smo ćemo svi ove zime morati da se zarazimo i tako. Tako da zbog toga dajem negativan glas svima onima koji pričaju već o koroni. A nikako da kažu, evo jedan podatak danas sam pročitala,
U našoj zemlji leči se negde oko 2700 ljudi u bolnicama. Od toga 600 ljudi se leči na jugu. To je Kruševac, Niš i Vranjevac. A što se preminulih tiče, od 27 preminulih, 15 je u Nišu, a 12 je u ostatku Srbije. Znači, u Nišu i na jugu Srbije leči se 600 pacijenata, u celoj Srbiji više od 2000, a po broju preminulih negde smo tu, ja mislim, vodeći. O tome niko da nam objasni koji je to fenomen, šta se to s nama država na jugu i zbog čega je tolika smrtnost velika. Tako da je za mene recimo to bio utisak ove nedelje. Inače što se političara tiče, ja mislim da su i oni već zajadili i njihove izjave svima već. Hvala vam što ste me saslušali, prijatno. Hvala vama. Dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Tanja, kraj telefona. Tanja, htela sam da glasam pozitivno za peti predlog. Dobre. Za ekološki protest. Za Crnobrnju bih samo rekla, neću da se kačim, kako on kaže, sa njegovim odgovorom. Krajnji negativno za jednog profesora. Tako, znači, krajnji pozitivno za ekološki protest, peti predlog. Hvala vam lepo, doviđenja. Hvala vama. Dobro veče. Dobro veče, gospođa Svetlana. Izvolite. Sad ovako, neću za prvi predlog da gašte ni pozitivno, negativno, i onako mi to ne mogu da slušam. Nego žena, muškarca, ne znam šta je. Samo hoću da kažem, kada se reč, latinska reč virus, prevede na jezik koji se zove srpski, znači otrov. Tako da nije ono pogrešno kad kažu truje nas, aj otrovno truje. A ja ću glasati pozitivno za gospodina Crnobrnju, zato što jeste u pravu kada kritikuje opoziciju zato što su kao rogovi u vreći. Znate koliko mi, koliko imamo tih stranaka, imaju kao istu ideologiju, a različito se zovu zato što za Boga mora da postoji neki lider, kako to da nekome oni da se udruže sa nekim, ne može sak za sebe, saka vaša opaška. Negativno ću glasiti za Ivicu Dačića, reći ću vam zašto, pa makar šta god neka bude. Sve razumem da mi mislimo o narodu koji se deklariše kao Srbi u Crnoj Gori, u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ali u vreme tih sada dešavanja i ranije, ali i sada ovih dana kada je sve to dešavalo na Cetinju, mislim da su provladini mediji preterali, razni gosti su gostovali po tim emisijama od ujutru do uveče i pričali su recimo o Milu Đukanoviću kao dileru drogom, kriminalcu, mafijašu. Zamislite da neko kaže za našeg predsjednika nešto tako. Nemamo mi pravo da predsjednika jedne države, a taj narod je meni bratski narod. Crnogorci su mi najbratski od svih. Znači, Srbi su mi naravno broj jedan, ali su mi onda oni. E pa ne možemo mi sada da oni se bore da nešto promene, ali čoveka koji je predsjednik te države, ne znam kakav, pretpostavljam da eto ima istine u tom. Zameram mu što je odvojio Crnu Goru, sve to mu zameram što radi sa Srpskom pravoslavnom crkom. Ali onakve reči izgovarati, pa mi samo navlačimo mržnju na sebe i samo stvaramo razdor. Meni je žao naroda tamo i naroda ovdje u stvari. Tako da zadačite negativno stvar. Hvala vama, gospođo, sve najbolje vam sve. Hvala vama također. Dobro večer. Halo. Halo. Dobroveče. Da li mogu da glasam? Naravno, uvek. Za prvi i četvrti negativno, a peti pozitivno. Hvala i prijatno. Hvala i vama. Dobroveče vama. Dobroveče. Izvolite.
A ovde je opet Leskovac. Opet glasam negativno za prvi predlog. I stvarno mi je žao, stvarno se ovaj narod zlopati. Kad je krizni štab radio ko što treba prošle godine, Vesić je zapeo da rade noćni klubovi, kafići, restorani i sve to, valjda zbog ekonomske situacije. Toliki je pritisak bio da je krizni štab popustio, a ko sada nama garantuje da će pored tih covid pasoša da neće biti zaraženih u kafićima, restoranima, klubovima i ne znam šta. Jer imamo informacije da se i posle i prve i druge vakcine, a pre neki dan sam čula i posle treće doze vakcine, da opet može da se zarazi koronom. Znači oni garantuju da neće biti zaraženih u tih kafićima sa covid pasošima. I opet ponavljam, samo je trebao sluša krizni štab koji je morao da popusti pod pritiskom pojedinih političara. Da komentarišem i treći predlog, ne znam šta da kažem, ovo je žalosno. Da li da kažem da se borimo za te naše Srbe u susednim državama i na Kosovu, a sve mi se čini što se više borimo da oni sve više ispaštaju. Mi će da ih ostavimo tako da... Pukla nam je veza, ali smo shvatili šta ste htjeli da kažete. Hvala vam u svakom slučaju. Dobroveče, želimo kome? Halo. Izvolite. Prokupe ovde. Kako vi glasate? Pozdrav vama, Cečo. Evo ovako. Ja glasam za Dačića. Dobro. To broj jedan. Broj dva. Ja bih zamolio, kada se radi o informacijama o koroni, imam utisak da se uglavnom sve svodi na nivou gore Beograda i kriznog štaba. Zamolio bih da malo ide po opštinama, koliko je obolelo u Prokuplju, u Blacu, u Šumli i tako dalje, i da to mi čujemo, da znamo, i da se držimo nekih informacija koje će nam poslužiti da se na neki način branimo. Eto, to toliko neću, ležim, malo mi nije dobro. Držite se. Hvala vam na javljanju u svakom slučaju. Pa možda ste i u pravu da bi trebalo i u tim manjim mestima i na ta manja mesta, a Prokuplja nije baš malo mesto, nekada jeste bilo, sada je grad. Trebalo bi više obratiti pažnju, pa možda ne onako globalno davati te informacije. Trebalo bi bar u jednom segmentu programa se obazirati na te takve informacije. Dobroveče vama. Dobroveče. Izvolite. Ovde je Ljilja, pozdrav vama Svetlana i vašim kolegama u studiju. Glasala bih ovako drugi, treći i peti pozitivno i pohvalila bih vaš bonus predlog. Ja bih se radovala da i u Beogradu vidim tako nešto kao što je kod vas u Nišu. Eto, toliko i prijatno. Prijatno i vama. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Glasam za prvi ovog Dačića najnegativnije, crno negativno. Dobro. I glasam za sve slušalce koji glasaju za taj predlog i koji se potpisuju palcem, znači za njih to je njihovo, znači takva nam je društvena situacija koji glasaju za taj prvi i za treći predlog, to je sramota.
Dobro. Hvala vama. Dobro večer. Dobro veče. Dobro veče. Pozdrav. Izvolite. Pozdrav za vas, gospođo. Svaka čast za vašu televiziju, za vaše emisije, redovno gledam. Imam komentar što se tiče ovih radikala i SPS-ovca koji su danas na vlasti. Oni su bili za vreme 90. godine. Oni su bili, kada na Happy gledamo kako su kradena deca u tom periodu i kako ne mogu nikako da se otkriju, a ne mogu da se otkriju zato što su oni bili na vlasti kad su deca prodavana na veliko, a nikad ne mogu da se otkriju jer su na vlasti i dalje oni koji su to radili 90. godina. Hvala. Niste nam dali glas ni za jedan predlog, u svakom slučaju vama hvala. Dobro veče kome? Halo, dobro veče. Izvolite. Dobro veče. Razmišljala sam da li uopšte da glasam, jer nisam raspoložena. Danas je veliki praznik i lepo je što je pomenut patrijarh Pavle. I divno bi bilo da budemo ljudi. Glasat ću negativno za gospodina Dačića. Mm-hmm. To mi se dešava prvi put zato što se osjećam statističkom greškom ove zemlje Srbije. Jer se ne pominju oni ljudi koji su baš ljudi kao što je bio patrijarh. Evo ja ću vam pomenuti doktorku Oliveru Ostojić, koja zna da uteši, koja zna lepo da objasni, da prihvati, a ne da drže decu sa temperaturom po 10 dana da ne saslušaju roditelja. Kasno su se setili za vakcinaciju i ja sam to jedan put već rekla. Sad je kasno. A bili su u Rosićima. Samo se pitam da li su nekad znali gde su Vasovića doline i gde je Kozomor. Da. Nešto se desilo sa vezom, ali dobro, u svakom slučaju sve smo čuli. Dobroveče kome? Dobroveče. Izvolite. Najpre da se zahvalim vama na vašem voditeljstvu. Da sam za Dačića. Dobro. A kako da vam drugačije kažem, Vučić je suviše mekan, trebalo je kada su prvi vešala izišli u Beogradu, onda je trebalo njega da se obesi, onaj što je nosio vešala. Onaj što je nosio onu testeru, trebalo je njega prerezati, a ne da dopusti toliko da ga kleveću, a čovek stvarno radi onako kako treba. Hvala vama. Dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Miša Niš.
poštovanje, fantastični predlozi. Ali nije Miša Makedonac, hoću da kažem, Miša je Srbin. Neko ko je rekao Miša Makedonac u nekoj vašoj emisiji, ja sam Srbin. I sada prvo ćemo da glasamo, to je najpoštenije, znači za treći, četvrti predlog pozitivno. Naravno, najpozitivnije za bonus predlog, tu se ne glasa, ali moje simpatije prema tom predlogu. I sada da dam jedan mali komentar. Znači, 21. vek nije vek nauke samo, već vek ideja. Zato i ja opoziciji poručujem da nađu ljude sa idejama. Ja nisam član nijedne stranke, ali možda imam neku ideju. Ali me niko nije animirao i pitao javno, nego su se oni odabrali, pa su stalno isti i oni iz opozicije i oni iz pozicije. Ne može, trebaju vam, gospodo, novi ljudi, ljudi sa idejama za 21. vek. To je moja poruka. A poruka, što se tiče bonus predloga, želim da vam predložim po drugi put. Znači, mi imamo neke murale po gradu koji pišu bitange koje navijaju za Crvenu zvezdu. Ja bih vas molio da kulturni centar odredi jedno mesto gde će te bitange da crtaju murale i pišu svoje ideje o Crvenoj zvezdi, Partizanu i tako dalje. Nemoj da nam ruže grad i da pišu po stambenim zgradama, po objektima, NCZ, pa mi znamo koji su navijači Crvene zvezde, ali gospodo, mladi momci, budite pošteni i nemojte da ružite ovaj grad. To je moja poruka za večeras, bilo mi je drago što sam, eto, posle određene pauze večeras sa vama i sa ljudima. Pozdrav, laku noć. Hvala i vama. Pa probali smo da se borimo protiv onih koji vole da na sveže okrečenoj fasadi, samo kažem uslovno, napišu džabe ste grečili. Pa nekako smo sada pustili da tu malo radi savest, ali očigledno da nema mnogo savesti. Ali dobro, sada se protiv toga borimo nekim umetničkim delima. Eno kod Crvenog pevca, mural našem proslavljenom bokseru Čeliku. Evo sada likovi iz filma Maratonci trče počasni krug na fasadi Niškog kulturnog centra, Onomad pre, ja mislim, dve godine. I ateljeji u tvrđavi su imali svoje neke lepe fotografije, da tako kažem, odnosno slike. Murale, ali opet inspirisane džezom i to su bili oni zapaljeni ateljeji, čini mi se, nisu porušeni, nego su zapaljeni bili, izgoreli su u požaru, pa su onda malo tako ruinirani ostali, ali da to sve može da izgleda i drugačije i lepše, pokazali su nam mladi umetnici. Da li možemo grad da obojimo takvim bojama? Ne znam koliko će sve to da se održi, volela bih što duže, ali dobro. Dobro veče, želimo kome? Još 5-6 minuta za glasanje, samo da znate. Pozdrav, Ceco, vama. Hvala. Vaša emisija je često gledana u mom domu. Mislim da vrlo lepo radite ispitivanje javnog mnjenja. Što se tiče, znači, negativno glasam za prvi predlog iz razloga što uvođenje COVID pasoša služi da se slome mladi, jer oni neće uporno pokušavaju da ih vakcinišu, a sve je biznis, normalno treba da se te vakcine koje su nabavljene potroše, a pozitivno bih glasao za ekologiju iz razloga što ne treba prodavati rudna bogatstva radi uništenja prirode i vode i svega što nam je dragocen resurs. Hvala, prijatno, pozdrav. Prijatno i vama, dobro veče kome? Dobro veče, Svetlana. Izvolite. Glasam za jedno i za dva pitanja na negativni, a za peti predlog pozitivno. Dobro. Jedan prijatno. Toliko, hvala vama.
Dobroveče. Dobroveče. Izvalite. Javljam se iz Prokuplja. Glasam za Dačića pozitivno. Dobro. Ne mogu da shvatim ovih fosili što glasaju protiv njega. Nije mi jasno to uopšte. Hvala. Hvala vama. Samo ću vam skrenuti pažnju da mi uključujemo gledaoce, a ne fosile. Idemo dalje, dobroveče. Halo, dobroveče, Smedrevska Palanka na liniji, pozdrav vama, režiji. Glasam za drugi, treći i peti predlog. Dobro. Pozitivno. Dobro. Pozdrav, sve najljepše vam želim, prijatno. Pozdrav i vama, hvala na javljanju, idemo dalje. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pa evo da glasam za Dačića pozitivno. Ne znam sve predloge za što je bila utakmica, ali sve jedno. Sve najbolje, prijatno. Također, hvala vama. Dobroveče vama. Dobroveče. Izvolite. Gledam ovaj trg, ovu pućkavicu, ovaj Vodoskog. Pa pre nego što glasam, a rekao bi da glasam za broj 5, mogli smo ako ste bili na Svetu pijacu, vidjeli ste onaj vodoskok u centru Svetske pijace, pa samo u većem obimu ili tri komada ili tako da su bude, mnogo bi lepše delova nego ovo, ovo nekako ne deluje nikako da vam kaže, stvarno, šta je ovo, kakav je ovo vodoskok? Dobro, takav je kakav je, sad u tom delu grada nemamo drugačiji, mislim baš tu ispred mosta. Hvala vam u svakom slučaju. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Dobrila naselje, 9. maj. Pozdrav vama, Ceco i celoj ekipi. Slušamo vas. Glasala bi najpozitivnije za četvrti predlog i rukom o sto trebalo je odavno udariti. Ja sam dugo godina živjela u Crnoj Gori i smatram da je Crna Gora i Srbija ista familija, ali onoliko koliko znam nisam upoznala ni jednog direktora u Crnoj Gori Srbijanca, a u Srbiji je svaki drugi Crnogorac. I najviše sam potrešena zbog toga što je Đukanović priznao nezavisno Kosovo. To je sramota i za Crnu Goru i za Srbiju. Hvala lepo i prijatno i veliki pozdrav dragoj Malini u Leskovcu. Hvala vama. Dobro veče. Hvala, dobro veče. Izvolite. Može pozitivan glas za gospodina Dačića? Može. Može, naravno. Imate li komentar? Nemam komentar. Hvala vam. U redu, hvala vama. Imamo vremena da uključimo još dvoje vas. Halo. Dobroveče vama. Glasam negativno za Dačića. Dobro. Ćao. Prijatno. I da vidimo imamo li poslednje uključenje za večeras. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Glasam pozitivno za treći predlog i drugi, a za Dačića naravno negativno. Za koji ste glasali? Peti i drugi? Peti i drugi, da. Dobro. I četvrti negativno, dobro.
Imate li komentar? Dačić me četvrti. Da. E, dobro, za njega negativno. Imate li komentar? I za prvi negativno, pa imam komentara mnogo, ali možda nema ni vremena. Dobro, hvala vama. E, sad ćemo da vidimo tabelu i da vidimo šta smo to uradili. Za koji sekundi tabela će izaći i čini mi se da je večeras bilo onako podeljeno. Bilo je dosta i pozitivnih, bilo je dosta i negativnih glasova, ali to je to. Prvi predlog sa 9 negativnih, 5 i 10 pozitivnih, 4 i 11. Vidite koliko je bilo ujednačeno i malte ne do samog kraja nismo znali šta će to pobediti. U svakom slučaju, lepo je bilo čuti komentare i razmišljanja vaša. I lepo je to što ste bili budni da me upozorite na samom početku da sam pogrešila jednu vrlo važnu stvar, a to je da blaženo počevši patrijarh Pavle nije preminuo na današnji dan, već je rođen. Htela sam da kažem da je živ, danas bi proslavio 107. rođendan, ali nažalost, pre 9 godina je preminuo. I to 14. novembra na VMA. Mi se podsjećamo još jednom pobedničke izjave. Ja sam jednom rekao da Srbiju interesuje državna pitanja Crne Gore i unutrašnja pitanja Crne Gore. Kako će oni da žive u jednoj državi s nama ili dve? Da li će da idu u Evropsku uniju? Da li će da idu u NATO? Ili šta će god da rade? Nas interesuje položaj srpskog naroda i Srpske pravoslavne crkve. I znate šta sam dobio komentar od jednog iz ovih drugih medija? Kaže, Dačiću treba da bude jasno da su to građani druge države. Čekajte, o čemu mi pričamo? Pa kako vas nije sramote da mi to kažete? Pa čekaj, legitimno je da Hrvati kažu hoću prava Hrvata u Srbiji. Da Bugari kažu hoću prava Bugara u Srbiji. Rumuni hoću vlasti da budu Rumuni. A ne sme Srbija da kaže da nas interesuje Srbija u Crnoj Gori. Ma sram vas bilo, bre. Sram vas bilo. To je to. Tu ćemo staviti tačku na večerašnje druženje. Za 7 dana vidimo se ponovo. Do tada ostanite vedri, zdravi pre svega i skupljajte energiju za ono što predstoji. Ide jesen, ide zima, ide svašta nešto. Laku noć!